Ono što nam je važno svi da razumemo, pre svega da je roditeljstvo samo po sebi, nevezano za pandemiju ili za bilo koji drugi ovakav kontekst života, zahtevno i da samo sa sobom nosi određeni nivo stresa i određene izvore stresa koji se čak i u literaturi jednostavno zovu roditeljskim stresom. Oni mogu da potiču od samog roditelja ili od deteta, od konteksta života i slično. I ono što je neminovno je da svaka promena u rutinama života porodice donosi još neke neočekivane stresove, nepredviđene okolnosti na koje prosto svi mi moramo da se prilagodimo. Meni je jako važno da imamo na umu da je i sam izvor stresa i samo reagovanje na stres vrlo individualna stvar. Svako od nas zaista reaguje drugačije i reaguje na različite stvari, pa su za početak bar dve stvari nekako jako važne. Prvo od njih da razumemo na šta zapravo reagujemo, na šta imamo zahtev da se prilagodimo, jer on nije jednak za sve. Neki od nas više, recimo, uznemirava situacija brige za lično zdravlje, za zdravlje dece ili nekog od porodice. Neki od nas više nivo stresa izaziva, recimo, ograničenje kretanja ili nemogućnost socijalnih kontakata ili rad od kuće ili nekakve dodatne pitanja koje deca imaju ili neki gubici. Znači, svašta nešto što se u ovom kontekstu dešava. I u tom smislu ne možemo da kažemo da postoji jedan izvor stresa vezan za čitavu situaciju pandemije, pa ni jedan način prilagođavanja. Kod roditelja je situacija možda još malo zahtevnija, u tom smislu da su oni nekako odgovorni, roditeljski par vodi porodicu i osim što treba da nađu nekakav svoj način prilagođavanja i prepoznavanja šta su zapravo stvari koje me dodatno uznemiravaju ili traže nekakvu drugu dodatnu vrstu adaptacije, njihov zadatak jeste da to razumeju među svim članovima porodice i da nekako ujednače, usklade različite načine prilagođavanja. Između oca i majke, na primjer, mogu postojati razlike i u tome šta ih uznemirava, znači šta je izvor stresa i u tome kako se na njega prilagođavaju ili kako reaguju u takvim situacijama, a veliki zadatak njihov jeste da ne samo poprave ili nekako učine svoje mentalno zdravlje boljim, nego i da usklade te načine funkcionisanja kako bi porodica mogla da deluje jedinstveno i nastavi dalje. Dodatan izazov su prosto načini prilagođavanja dece, i nekakav zahtev koji se sada pred roditelje stavlja, a to je da pre svega razumeju šta to izaziva nelagodu kod dece, odnosno šta je izvor stresa kod dece, pogotovo male dece, i na koje načine se to oni sa njima nose, odnosno šta su to stvari koje roditelji treba da potpomognu ili da nekako prošire ili da daju svoj doprinos kako bi se dete bolje prilagodilo. Često se čuju saveti da je zapravo najbolje bežati od informacije, skloniti se od televizora, ne dobijati nikako, ne ulaziti u situaciju da dobiješ neku šumu različitih smernica, podataka ili čega god. To takođe nije jedinstveni savet. Nekim ljudima i deci i odraslima je važno da imaju informacije i važno je da budu u kontaktu sa različitim novim znanjima, novim podacima, novim smernicama, čime god. Tako da prosto sakrivanje od onoga što se realno događa nije dobra strategija nikad, a svako od nas treba da nađe onu meru koja mu zaista odgovara i koja ga čini sigurnim, koja čini situaciju izvesnijim za njega. Neki od nas, i od deci i od odraslih, će više pažnje posvetiti svom emotivnom životu, pa će više govoriti o tome kako se osjeća i više se baviti time. Neki od nas će više razmišljati o stvarima koje čuju, koje vide, donositi nekakve odluke, imati nekakve strategije za dalje ili slično. Neki će biti veoma aktivni, pa će, na primjer, imamo ovde komšinice gore, koje su vrlo aktivne u tome da kuvaju, da nose, ne znam, palačinke, ovo, ono, u crvenu zonu. Znači, trude se na razne načine da doprinesu zapravo nečemu što se trenutno događa. Veliki broj mladih koje poznajem je, na primjer, vrlo aktivan kao volonter sa starima ili pak sa decom, sa kućnim ljubimcima, sa kime god. Znači, traži način da zapravo svojom aktivnošću se adaptira na novonastalu situaciju i nađe smisao toga što se dešava. Neki, recimo, više uživaju u socijalnim kontaktima i traže različite načine da razmene sa drugima i svoje osjećanja, svoje iskustva, svoje razmišljanja, ono što znaju, ono što se pitaju i slično. Svaki od ovih strategija je podjednako dobra i podjednako nije dobra ako se koristi na način koji nije koristan za nas. Kako ćemo znati da li radimo dobro? Znači, pre svega da dobro razumemo šta izaziva nelagodu, a onda i ako imamo utisak da se ta nelagoda u nekom kontekstu smanjuje, umanjuje, onda smo zapravo na dobrom putu.
Meni je u ovom momentu vrlo važno da jedan mali deo fokusa stavimo i na decu i na način na koji oni prevladavaju i da pre svega samo pozovem da se podsjetimo da zapravo ova situacija, čak i ako deca ne znaju ništa o samom značenju pandemije, virusa, zaraze ili slično tome, na svaki način menja njihovo uobičajeno funkcionisanje i te promene jesu veliki zahtev za decu, pogotovo malu decu. Oni ne moraju biti svesni čak ni toga kako se zove to šta se dešava, kako se zove to što oni osjećaju, pa svejedno mogu imati različite nivoe nelagode i različite osjećanje koje su zapravo za njih teška. Zbog toga, evo, ovom prilikom želim da pozovem sve nas koji jesmo u ulozi roditelja, da obratimo pažnju i da razumemo koje to promene trenutno se dešavaju u životu mog deteta, koje mogu, a ne moraju biti vezane za samu koronu, za samu bolest COVID. Pa da sa svojim detetom ne razgovaramo samo o COVID-u, nego da razgovaramo i o tome šta se svakodnevno dešava, oko čega se pitaju, čime se bave i slično. Mislim da je veoma važno i da razumemo da je igra najprirodniji način na koji će dete proigrati ili proraditi ili pokušati da razume stvari oko njega i da je važno da u ovom momentu deci, kažem opet pogotovo malog uzrasta, damo prilike da se igraju. Kod nas u kući, na primjer, od kada je situacija ova počela, menjaju se uloge u igrama. Za početak su deca uglavnom bila neko ko jako istražuje sam virus, crtaju ga, dave ga, gnjave ga, ne znam svašta sa njim rade. Danas smo već stigli do toga da recimo se redovno vakcinišu sve plišane igračke i slično različitim oblicima vakcina. Znači, niko sa njima ne priča o tim informacijama, ali oni čuju šta se dešava i imaju potrebu da tako nešto probaju. Neki roditelji ovakve igre mogu uznemiravati, pogotovo kada dete iznova proigrava zapravo neku situaciju koja je na izgled više stvar za odrasle, tipa da li se neko razboleo, da li se neko izlečio od korone ili se ta korona provlači kroz uobičajene igre deteta. Nema potrebe da vas takva situacija uznemirava, ona je prirodna, ona je normalna, to je najbolja strategija koju dete ima da razume šta se dešava i ovakve igre roditelji mogu da se uključe tako što daju nekakav svoj podsticaj, daju nekakvo svoje razumevanje situacije, uključe se da, na primjer, budu vakcinisani ili nekog odvedu i daju zapravo detetu kako da kažem, povratnu informaciju da je to što radi u redu, da je to što se pita u redu, da postoji kakav takav odgovor, da je situacija koliko toliko izvesna i da su oni, kao i u svakoj drugoj situaciji, zapravo dostupni detetu, tu za njega, da će ga štititi, čuvati, da će prosto zajedno proći kroz ovo, što definitivno ima neki ograničeni rok. Za dete je takođe važno da roditelj da vrlo jasnu informaciju o tome da ovo traje do kad traje i da imaju nekakve vremenske kapsule tokom kojih se nešto dešava, da dete zna parametre kada nešto počinje, kada se završava i takođe da su aktivnosti koje preuzimaju pozitivno konotirane. Znači nosimo masku zato što time štitimo druge, štitimo nas. Nećemo ići kod bake i dede, nego ćemo se čuti s njima telefonom ili ćemo pričati ispod terase zato što je važno da oni budu zdravi. Kada ovo prođe, da možemo dalje nešto. Znači ne u smislu da se povlačimo, da je strah, da je neizvesnost, nego naprotiv, da zapravo ovo ima ime, to što ti osjećaš ima takođe ime, ima rok trajanja i ima način na koji će se prevazići. Kao i od bilo kog drugog stresa, sve nas, i odrasle i male, nekako štiti ideja da zapravo postoji način da razumemo zašto se ovo dešava, postoji način da budemo jedni uz druge tu i da zajedno mi koji jedni od drugima staramo prođemo kroz ovu kao i bilo koju drugu situaciju.